Potpredsednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić iznala je svoje mišljenje o izbornom rezultatu Boška Obradovića 3. aprila ove godine. Kako je rekla, očekuje od nekih ljudi da na incidentima grade svoju vidljivost i u narednom periodu. Bilo je nekih koji su bili u ranijim sazivima parlamenta, pa im i to nije baš donelo neku korist. Bošku Obradoviću je na prethodnim izborima više procenata doneo Branimir Nestorović nego politika kamena i pravljenja incidenata, rekla je Tepićeva. Doktora Branimira Nestorovića pitali smo kako komentariše ovu izjavu Marinike Tepić, ali smo zamolili i da prokomentariše rezultate Patriotskog bloka na aprilskim izborima. Ja ne volim komentariše Mariniku Tepić. Mislim, ne vidim razloga nikakvog. Ja, mislim, prvo nisam, jel tako, u toj partiji, mislim, Boško Obradović, ja sam njih podržao zato što ima dosta sličnosti sa ovim pokretom Srpske sabornosti, mislim, platforma nam je dosta bliska i naročito ta grupa lekara koja je bila tu oko i oni su se obavezali da će sprovoditi te neke naše predloge iz oblasti zdravstva, ali mislim, i ni njima nije mnogo donelo uspeha to neprekidno citiranje afera, mislim, izazivanje skandala, baš ne vidim da su se oni nešto naročito proslavili, a koliko kod ome procenata, nemam pojma, mislim, to bi trebalo raditi neku analizu da vidi. Meni je drago što je opcija koju sam podržao ušla, mislim, zato što, mislim, nekako niko ne voli da igra u timu koji gubi ovoga i nadam se da će u budućem parlamentu zastupati te ideje, da će se pričati o nekim stvarima o kojima se dugo nije pričalo. Pokret Dveri, to jest Patriotski blok, na predsjedničkim izborima osvojio je 4,38% ili 161.212 glasova, dok je na parlamentarnim izborima Boško Obradović, Srpski pokret Dveri, POKS, odneo 3,81% glasova ili 10 mandata.